Gospođa Zlatković, apotekarska ustanova Pirot, radi punom parom, evo i posle praznika. I ajmo na početku, pošto dok smo se pripremale za ovaj razgovor, pomenule smo da nekih značajnih deficita u apotekama nema. Hajmo da krenemo od te snabdevenosti. Ima li tu nekih problema? Nemamo nekih problema oko snabdevanja. Apoteke su dobro snabdevene, lekovima i svim onim ostalim za potrebe naših građana i korisnika. Deficit od strane fabrika zaista nema nešto značajno. Možda su to neke kratkoročne koje se vrlo brzo prebrode, a uglavnom se trudimo i da imamo neke mesečne zalihe, tako da i na taj način prebrodimo neki deficit od strane proizvođača, izvinite. Kako ste radili sada u toku praznika? U toku praznika Carlos Katzel, uobičajeno, naša apoteka radi non stop. Znači, to je apoteka koja se, mi volimo da kažemo, ne zaključava, pod navodnicima naravno. Tako da je ona zaista bila tu na usluzi građanima. Ostale apoteke su uglavnom od 2. januara radile redovno. Na koji način se formiraju cene lekova? Ovo vas pitam iz razloga što smo često u prilici da čujemo od ljudi da postoji razlika u cenama. Hajmo najpre da objasnimo kako se formiraju cene lekova. Da. Maržu uređuje vlada Republike Srbije i ona je definisana. Definisana je u smislu, postoje 2 kategorije. To su lekovi koji se izdaju na teret fonda, takozvana naša A i A1 lista. Naravno, ti lekovi znači mogu i da se prodaju u slučaju iz kojih kakvih razloga, možda neko nema osiguranje, može da ih kupi. Za te lekove, znači koji su na listi fonda, koji mogu da se izdaju na teret, marža je limitirana do 12%. Znači, ona nije fiksno definisana, nego je do 12, znači preko toga ne sme da ide. Druga kategorija su lekovi koji ne idu na teret fonda. Mi volimo da kažemo takozvana naša negativna lista lekova. Znači, govorimo o lekovima samo. E, tu je sada data mogućnost od 2015. godine uredbom. Postoji takozvana klizna marža. Za lekove čija je prodajna vrednost od 0 do 300 dinara, marža može da ide do 25%. Za lekove čija je veleprodajna cena od 300,01 do 600 dinara, marža može da ide do 20%. I od 600 do 1800 do 16 i tako dalje, od 1800 do 8000 je do 12%. Znači, kažem, marža nije fiksna, zato pretpostavljam da su zbog toga i moguće razlike u cenama lekova od apoteka do apoteka. Što se tiče naše ustanove, mi još uvijek nismo koristili ovu mogućnost. Procenili smo tako, da kažem, naše tržište. Još uvek, kažem, nismo, to ne znači da nekada nećemo, ako budemo morali ili iz naših razloga, opstanka ili već poslovanja, naravno, ali smo za sada zadržali, mi za lekove imamo maržu 12%. Za sve lekove. Tako da, kažem, moguće razlike su upravo zbog toga. Prvo što nije rečena fiksna, nego je do, sada apoteka može svoju kalkulaciju da radi svaka po nosu.